Ćao svima, dobrodošli nazad na moj kanal. Danas imam još jedan video za vas. Ovo je tutorial u kojem ću vam pokazati kako možete ovako da se našminkate. U pitanju su, kao što možete vidjeti, jako dramatičan look, nije za svakoga. Pa mislim da se ja čak ne bi usudila da ga nosim za neku priliku, ali mi je ovako jako su mi zabavne boje i odlučila sam da se poigram sa novom paleticom, sad ću vam i pokažem. Ovo su Coastal Sands senke, njih sam poručila s interneta, ovo je prva paleta i ovdje su mi sve ove tople nijanse. Znači naranđaste, crvene, žute i dole tople roze i ljubičaste. I imam još jednu sam poručila sa plavičastim, zelenkastim, hladnijim ljubičastim tonovima. Sama sam birala senke i možete da napravite ovako vašu paleticu. Ovaj make-up, znači možete da, eto, ako ima dosadno kući da se šminkate ili za neku žurku, neki masking ball ili stvarno ako volite raznobojnu šminku, onda za neki izlazak ili tako nešto. Meni se mnogo dopada kombinacija ovih boja. Senke su fantastične, znači toliko se lepo blendaju, toliko su kremaste nekako. Uopšte nisam imala nikakvog, ništa mi nije palo ispod očiju. Razmišljam isto da snimim i recenziju za sve te senkice, samo da ih još malo isprobam, pa ako ste i za to zainteresovani, napišite mi dole u komentarima ispod ovog videa, pa ću vam ja to snimiti kad budem sklopila onako celokupan utisak o njima. Ako želite da vidite kako sam došla do ovog izgleda, vi onda nastavite da gledate.